Dušane, meni je drago što sam te upoznao juče. Imali smo interesante razgovore i dogovorili se da se danas vidimo. Tu je Vladica Tošić, zamenik predsednika Skupštine grada. Očigledno da je tvoj dolazak ovde ustalasao javnost i evo, dobili smo ćilimu u još jednoj formi. Ja ti čestitam. Hvala. Evo, ja bih samo ovom prilikom hteo da se zahvalim Piroćancima i da im darujem ovaj svoj umetnički rad sa željom za prosperitet, za jako domaćinstvo i naravno sa željom za ljubav i mir i da se svi kao suncokreti okrenemo suncu, da manje gledamo televizor i kompjuter, a da izađemo u prirodu i da uživamo u lepom danu. Ti si juče poslao jednu divnu poruku koju sam ja postavio na portal. Ćilim u stvari simbolizuje to. Ćilim je nešto što, iz čega smo svi iznikli u ovom gradu. Ćilim je toplina, ćilim je prijateljstvo, pomenuo si i sofru. Dakle, ovo tvoje umetničko delo koje je izronilo iz tebe je na neki način i nama poslalo poruku. Ajde da se vratimo onom poštovanju časti i česti kakva je nekad bila. Čitao sam u nekoj knjizi i to me zainteresovalo da u stvari te šare na narodnoj nošnji, na ćilimu, da su to neke šare koje mi podsvesno donosimo u ovaj svet kada kao duša postanemo ljudi u ovom obliku. I kasnije kada odlazimo u drugi svet, opet se vraćamo u te neke apstraktne forme. Tako da u stvari te šare na narodnoj nošnji, na ćilimu, to su neke šare našeg naroda. Tako da, evo, ja živim već 16-17 godina u inostranstvu, ali kada sam seo i kada sam trebao da napravim nešto, izašlo je nešto što je u principu deo mene, što je duboko usađeno u mene. Tako da, treba da budemo svi zahvalni pirotskim tkaljama koje su sve ove vekove tkale ćilima. Naše majke, bake, sve to neka toplina koju nosimo u duši. Da. Ti se saopštio, da tako kažem, otvorio na jedan predivan način, dotakao si nas u dušu i mi ćemo te pamtiti. I još jedan detalj koji je jako bitan i koji može bude simbol i nama Piroćancima, a to je da si nam ovo darivo. Da, rekao sam, darujem vam ovo sa željom za prosperitet i simbolika je u tome da se darujemo ljudima, da budemo međusobno ljudi, tako da ovaj ćilim da, i to nosi. Da, to je zanimljivo. Juče kada sam ovde to postavio i onda sam pričao sa novinarima, svi su me gledali onako sa malo sumlje. Ko si ti? Šta? Kako ti to dolaziš tu? Jesi ti Piroćanac? Zašto ti to nama daruješ? Tako da, to je problem što su te tako pitali. To darivanje je toliko daleko postalo našim ljudima. A toliko je ljudsko. Da, da ljudi misle da je to, da ti nešto hoćeš od njih ako im nešto daješ. A tako nije bilo u prošlosti. Tako nije bilo. Tako da meni je taj čin darivanja bio jako bitan. I nadam, mislim, to je to. Srđan Cvetković je u stvari pored tebe jedan od krivaca i vladica za ovo što se desilo. Da, da nije bilo Srđana Cvetkovića i Vladice Tošića, ova umetnička instalacija ne bi bila krasila Crveni trg, tako da zahvalan sam im za svu saradnju. Jel ti se dopalo mesto gde je simbolika, tu je iznad nas, bit će večito iznad nas? Da, meni se jako sviđa, nadam se da će i ljudima ovde da se svidi i juče negde oko 4-5, kada su tu bili kamermani, nije bio pravi moment, ali jutros kad sam sada došao je, oko 9-10, evo da ga snimim, je pravo vreme, zato što je sunce direktno u njega udara, tako da ko se rano budi i ide na pijacu, moći će da uživa u njegovoj lepoti. Sunce osvetljava i tebe i ćilim. Hvala ti što si nam ovo darivo i nadam se da ćemo se viđati još nakon priliku. I ja se nadam. Hvala.